Ako uzmemo u obzir život jedne porodice koja živi sa psom, znači to se danas jako promijenilo u 21. veku, pas živi u stanu u kome živi u stanu sa porodicom, sa decom, sa odraslim osobama. Znači to je jedna harmonična celina koja zahteva neku svesnost kako bi izbegla opasnost da postane neharmonična celina i stresna celina. Jer to je ono kao, to je kao u vezama koje su pune emocije, žara i strasti. To su veze koje vredi živeti, ali veze koje jako puno pate ukoliko su na pogrešnim meridijanima. Znači veze u koje treba ulagati zbog toga što ih je besprekorno lepo živeti. Nije melanholična, nije ravna, nije, znači ima dešavanje. Ali stres koji se javlja ukoliko se ne trudimo dovoljno je neizdrživ. Tako i sa kućnim ljubimcima. Znači, ta ljubav je bezuslovna. Ta ljubav zahteva određene prirodne potrebe psa da budu zadovoljene, ali ako su one zadovoljene na tim osnovnim granicama potreba psa da bude srećan, onda je ta ljubav koju daje čoveku za uzvrat besprekorna. I bezuslovna. Možda je to više pravi izraz. I sada ako posmatramo život te porodice, ona i koga će ta porodica od stručnjaka da ima u svom ambijentu. To će da bude veterinar, znači prvo odgajivač ili neko kod koga se taj pas rodio ili neki šelter ili, mislim, azil neki za pse ili ulica ili, znači ne, ali obično ajde uzmemo većinu, to je odgajivač. Znači neko ko je odgojio to štene, prvo prema njemu budući vlasnik ima veliko poverenje pa odlazi kod njega da bi, zato što je baš odabrao tog psa pa ide kod njega pa oni tu nešto pričaju. Znači to je prva neka stanica i prvi neki kontakt buduće porodice koja će živjeti sa psom, sa svojim novim kućnim ljubimcem i tog kućnog ljubimca. I znači najveće poverenje i najveće informacije koje mogu da se dobiju i što će biti novi veter u leđa toj porodici dobijaju se od odgajivača. Onda se ide kod veterinara, kod koga svi volimo da idemo što je manje moguće, ali to isto tako imate prema tim ljudima bezgranično poverenje zbog toga što život svog ljubimca ili nekoga koga volite i ko vam daje bezuslovnu ljubav poveravate tim stručnjacima. Ali isto tako, veza sa odgajivačem se obično završi jako brzo. Veza sa veterinarima jeste kad god ga pozovemo uvijek imamo utisak da nešto nije u redu. Ili kao da nešto lečimo, a to baš u takvom mentalnom okruženju baš niko ne voli da se nalazi. Onda imamo najboljeg prijatelja savremenog čoveka, to je internet, Google. I imamo jedan krug stručnjaka kod kojih pas boravi najčešće, sa kojima provodi jako lepe trenutke zbog toga što se tu nešto lepo dešava i prema kome vlasnik psa također mora imati veliko poverenje zbog toga što određen vremenski period dana pas provede sam u ambijentu, salona. Ako to poverenje koje vlasnik psa ima prema grumerima, grumeri budu iskoristili da edukuju vlasnika o načinu stvaranja harmonične zajednice života kada odu kući, ja verujem da bi ovaj svet bio mnogo lepši za život svima koji žive sa kućnim ljubimcima. A nažalost, to postaje samo rutina u plaćanju računa sa jedne strane, kada govorimo o grumerima, ili uskraćivanju dlake da ne bude toplo sa druge strane kada govorimo o vlasnicima. I u suštini ta prelepa energija i mogućnost da se na tom putu stvori je izostala, a tu je nedostajalo samo svesnost o potencijalu tog kontakta između vlasnika i grumera, koji nije u potpunosti iskorišten. I tu ne možemo očekivati da je odgovornost nečija veća od druge. Znači, oboje imaju podjednaku odgovornost, ali samo malo veću odgovornost ima onaj ko je to odabrao za svoj životni poziv, jer bi to bilo njegovo da zna. A vlasnik samo voli i veruje. I ako je to tako, onda kvalitetnu generaciju grumera koju bi sve škole na ovom svetu bile u stanju da izvedu i ponudile ih tamo nekom svetu koji ima kućne ljubimce. I svesno ti grumeri kada krenu da rade sa svojim klijentima, odnosno psima na stolu,
razmišljaju o njima kao nekome ko stvara jako lep veliki potencijal za razvoj porodice, harmonične odnose, za decu koja dobijaju neke obaveze, koje ispunjavaju obaveze, za neku, za ono kao teko, nešto što uvek će se naći pored nas kada je stresna situacija, pa će oni tu doći, mahaće repićem i nama će biti lakše. Znači, ako bi sada Grumer posmatrao koliko on svojim radom je u stanju da utiče pozitivno na razvoj harmoničnog odnosa između kućnog ljubimca i vlasnika, pod uslovom da mu se posveti na pravi način, a ne samo da naplati na izlazu svoju uslugu, i ako bi svako od nas shvatio u suštini veću sliku sebe na ovom svetu od toga da platimo račune, onda verujem da bi konačni ishod jednog takvog društva bio mnogo manje pasa lutalica, zbog toga što bi život u kući sa ljudima između čoveka i životinje bio mnogo harmoničniji, a on ima jako male šanse da bude razbijen. Odnosi se razbijaju zato što nisu harmonični. Brakovi se razvode zbog toga što ljudi ne mogu da nađu zajednički jezik, a govore isti jezik, ali ne mogu da se sporazumeju. Rastaju se kada jedan priča jedno, drugi čuje drugo. Ali kako smo svesna bića, onda možemo da odlučimo o tome da odemo i da ostavimo takvu zajednicu i da počnemo da gradimo neki život iz početka sami ili sa nekim drugim. Ali kada se rastaju dva bića od kojih jedno svesno, a drugo nije svesno, a isto voli i očekuje i uživa u tom životu i on bi dao sve od sebe da taj svet bude harmoničan, ali eto ne može. Zato što čovek ne zna da komunicira sa psom i onda znači oni ne govore dva jezika, znači to je dva različita jezika govori. Ali rad sa životinjama je toliko predvidiv da samo treba da se nauči i osvesti pa bismo znali to da radimo. I grumeri su savršeno mesto za to, grooming salon. Međutim, pošto to nije tako, onda te veze isto tako, znači govorim između vlasnika i psa, upadaju u krize. Psi postaju anksiozni, postaju razdražljivi, postaju agresivni, postaju nesnošljivi, njihovo ponašanje u porodici šteti odnosima. I onda se dešava šta? U jednom trenutku vi odlučite, pa dokle ću ovo da trpim? Dajem sve od sebe, pokušavam sve, a šta je rezultat? Grize nameštaj, kaki po kući, piški na krevet, laje stalno. I šta se dešava sa takvim porodicama? One se rastaju. Nažalost, ulica je najsigurnije mesto gde takvi psi mogu da završe. I onda danas imamo, znači, pasa lutalica nikada nije bilo više nego od kada je zajednica čoveka i životinje prešla u taj odnos da psi više nisu samo u dvorištu, nego su i u stanovima. I kada vi tu harmoniju ne znate da držite na zdravim osnovama i kad ta ljubav koja jako lako skrene u kako da kažem, problematičnu, a te odnose ne možete da sredite i da namestite kako treba ukoliko ne vladate materijom i potrebnim znanjem koje vam je neophodno prvo da razumete problem, a posle da ga rešite, ili još bolje da uopšte do problema ne dođe, onda imate savršeni model da se takva harmonična zajednica, nažalost, rasturi. Pas nije igračka koja će da bude unutra i da se skloni u ćošak i više neće videti. To je biće koje živi 10, 15, 17, 9 godina. I mnoge porodice svesno u jednom trenutku kaže, ali ja ovo ne mogu više da izdržim. Samo je trebalo da imamo više profesionalno obučenih ljudi koji se bave psima. To će da budu opet neki behavioristi sa kojima se njihova postojanja kao struke je potrebno. Ali opet kažem, najbolje instrukcije, implementacije nekog znanja u upotrebno znanje se dešava na nivou kada to ni ne očekujete da primate. Znači, vi idete kod behavioriste da naučite kako se ponašate sa psom, on vam da neke smernice i vi to pridržavate se tih smernica ili ne, ili idete kod njih kada imate problem u radu sa svojim psom. A kod grumera idete svaki čas, da bude lepa, čist, veseo, zdrav i tako dalje. Vi uživate u tom odnosu. I ako bi grumer bio u stanju da prepozna određene problematično ponašanje psa, anksioznost psa, neke stvari koje mogu da ukažu na to da se u kući dešava nešto. Imali smo nešto drugačije, pa sad pas to na sebi osjeća. Da znaju kako tom psu da priđu, da razumeju vlasnika. Onda svojim savetima mogu da utiču na vlasnike zbog toga što su oni već pokazali bezgranično poverenje u njih i poveravaju im svoje pse na neko vreme
da se brinu o njima. Frizura je tu totalno sekundarna. Frizura je tu zapravo nama da da samopouzdanje i da ga razvije do te mere da smo mi u stanju da oblikujemo frizuru psa u neki oblik, da imamo majstorsko znanje i majstorske kvalitete, ekspresije da to odradimo, ali je to totalno sekundarna stvar. Primarno je znanje, naša sigurnost i ono što nas je do toga da smo to u stanju da uradimo dovelo. I onda da to ponudimo klijentima na uslugu. E to je kao viša svrha našeg postojanja kao struke i pouzdan partner svima koji žive sa psima da ta harmonija i zajednica bude najlepše moguće.